Zdravo, danas ćemo vam predstaviti naš C400. Sve u jednom, bežično konferencijsko rešenje. Ovo rešenje obuhvata tri komponente. Najpre, speakerphone za deljenje ekrana. Jedno prijemno čvorište minus hub. I četiri kuht kameru. Ovo je jednostavno primenjivo rešenje. Nije neophodna sistemska integracija. Evo prikaza kako se primenjuje. Korak prvi, na prijemno čvorište, priključite HDMI. Korak drugi, priključite napajanje sa adaptera putem USB-C. Korak treći, priključite USB-A na kameru. Na kraju, povežite HDMI na ekran. Ovo rešenje je potpuno poveži i pokreni. Ne zahteva instalaciju softvera. Pogledajte prikaz. Prvi korak, priključite USB na računar. Zatim sačekajte kratko da se veza uspostavi. Na kraju samo pritisnite taster da prebacite i povežete sve funkcije. Sa ovim rešenjem, samo jedno priključivanje i sve funkcije su omogućene. Uključujući speakerphone, bežično deljenje ekrana i bežičnu kameru za videokonferenciju. C400. Sve u jednom bežično konferencijsko rešenje. Donosi vam Linkville. Fanvilov brand.